moj lični stav, ja mislim da je apsolutno poznat, smatram da Srbija treba što je moguće pre da ostvaruje kvalitetniji odnos u okviru partnerstva sa mir sa NATO-om i smatram takođe da je neophodno da i dalje održavamo kvalitetne i partnerske odnose na prostoru Juga Srbije, odnosno u kopnoj zoni bezbednosti i na administrativnoj liniji. Pitanje mog stava po pitanju učlanjenja još uvek, verujte mi, toliko abstraktno, jer niko nas još nije ni pitao, niti nam ponudio mogućnost da uđemo u članstvo, tako da o tome se u ministarstvu još uvek ne pričamo.